joke o tom kak je jako slično kad ti policajac dođe i ispitujete ako stvarima na ulici, da je dosta slično kao kad ženski frajer dođe u klubu. Ali onda sam skužio da nije slično i da joke nije smiješan. Nije bi bilo neko vrijeme, ali bi se sad pričao sam sa sobom, pa me evo. Fuck yeah, ono, puno stvari se desilo. Danas je malo depresivan dan. Kao prvo, vrijeme je dosta tmurno i shit. Opet sam bio prehlađen, trajalo je onak 2 tjedna type shit. 3 čak možda, ne znam, dosta dugo, jer postao sam bolje, pa se pogoršalo, pa sam postao bolje, pa se pogoršalo. Tak to inače bude. Ali nije da sam samo ja bolestan, nego skoro svi oko mene su se razboljeli u prošla 2 tjedna, tako da očito nešto kruži. Jeli, novi soj ili što već. Ne smijemo spominjati C-word. Da, danas imao sam S nove, što je kinda bez veze, jer to me onako od ranog jutra pljasnulo po faci i nije napravilo da mi dan započne lijepo. Imam novi hairstyle, ne sviđa mi se, mislim da je ovo gore predugo, ali kaj sad? Šta je tu je? Nema veze, sam ću nositi ovak, da se vide zalisci. Da, evo. Ovako ćemo nositi. Baš mi briga. Nemam se za kog sprem. Fuck y'all. Iz nekog razloga imam 119 subscribera. To je smiješno. To je zabavno. I dalje imam više videa od tog. Piše da imam 185 videa. S tim da prije sam brisao live streamove i taj shit. Tako da vjerojatno ima oko 200. Što je dobar ratio ako se mene pita. Sviđa mi se to. Iskreno sviđa mi se što ne gleda skoro pa niko osim moja 2 frenda ove videe. To mi daje onak jako... Jer meni se sam priča. Meni je ovo zabavno, ja ću sam pričati o stvarima. Da, danas sam imao razgovor za posao. Ne znam, nisam previše, nemam velike očekivanja, mislim da me neće primiti iskreno. Ne smijem zračiti negativnom energijom, ali mislim da me neće primiti. Kaj ja znam, konobario sam, to je bilo kinda ass, ali bilo i zabavno. Konobarenje je ono, cool stvar kod konobarenja je, to sam konobario kao studentski posao by the way, sam na kratko vrijeme dok nisam išao na more, da imam neke novčeke za 9. mjesec i sad si pokušavam naći posao za stalno u struci koju... Da, u kojoj bi bilo zanimljivo raditi, možda čak. Kaj sam pričao, da, konobarenje je kinda ass, zato što dobra stvar kod konobarenja je ujedno i loša stvar, a to je naradiš se jako, ali zbog toga imaš osjećaj kao da smjena dosta kratko traje, baš ti brzo prođe vrijeme, tako da to je cool. Bakša, iskreno i nije baš nešto, ja sam skužio i ja svaki put, ako je piva 2,30, ja dam 2,5 eura. Mislim da je to ok. Ispada da sam ja jedan od onak, ne znam, 20% ljudi možda daje bakšu. Ako je i toliko. 20% ljudi daje bakšu. Tako da, ne znam je li to dobro ili ne. Možda trebam prestati davati bakšu, ko zna. Ali to je uvijek, znaš, ono, 20 centi, budeš kao, pa dobro, 20 centi, može si čovjek se zdržati, popio sam pivu, bila je fina. Ali da, kaj još ima? Da, konobarenje je bilo je hella naporno i htio sam dati otkaz prvi dan, u prva 2 sata, ali nisam se, zdržao sam se. I, tako da, bilo je smiješno, malo sam konobario. To je bilo cool. Onda sam išao na more. Na tjedan dana. Naučio sam plivat. Napokon. Ne još dobro. Znaš, ne znam baš plivat. Ali bojao sam se ući u vodu. Onak, iznad koljena, type shit. Nisam volio nikad ulaziti u more i te stvari. Sad i dalje sumnjam da ću tak se bacat sa svojim frendovima ako ćemo ikad ići na more skupa.
s ovim da ću se bacat za njima u more, ali bar znam da mogu doći do negdje gdje mi je voda do cica, da mogu plutati, malo plivati, te cool stvari. To je dobar osjećaj i ne moram se više tog bojati. Da, ispada da nije tak teško. Jako teško plutam iz nekog razloga. Dosta teško plutam. Lagano tonem. Što nije toliko cool. Mislio sam da ću cijelo vrijeme sam biti gore, ali čim izdahnem, počnem tonut agresivno. To mi se ne sviđa. Volio bi sam plutat cijelo vrijeme. Moram se baviti neki luftić ili tak neš. Kaj još zanimljivo, da, cura me naučila plivat, shoutout njoj. Što još ima? Ne znam, imam puno tog zanimljivog u mom životu. Mislio sam da ovo bude ko neki mali solo podcast koji će trajati onak 10 minuta. A.k.a. apsolutno svaki video. Da, ne znam, imam tak neke cool teme za videe i to, ali niš mi se ne da. Ne da mi se zapravo sjest i radit onak 5 sati na nečem. U mojoj glavi to zvuči cool, ali sam kinda zapeo u jakom phone addictionu i konstantno mi treba neka stimulacija i ta sranja, što jako nije dobro, ali da, ne znam. Nije dobar period. Nije dobar period, jel? Ali nije, znaš kaj, ja uvijek kažem da nije dobar period, super je. Stvari nisu toliko loše. Sam da se riješim ovisnosti o fucking mobitelu koje je... To je takav double-edged sword, zato kaj mobitel ti toliko treba i toliko je koristan, ali na njemu imaš sve stvari koje se samo bore da se navučeš na njih. YouTube, sva ta druga sranja. I samo se bore da se navučeš na njih i žele da se navučeš na njih. Tako da mislim da nije baš pošteno. Da bar možeš odvojiti te dvije stvari. I ako neko kaže možeš izbrišati, kao pa ne moraš ti to koristiti. Znam da ne moram to koristiti. Ali koristit ću jer imam tu mogućnost. Jer imam isto glupi mozak koji fucking svi drugi ljudi i nisam još uvijek toliko fucking mentalno jak da mogu biti kao ne. Ja to neću koristiti. Ali da, bilo bi cool da imaš onak dva devajsa. Type shit. Ali ne mislim kao da imaš mobitel i tablet, nego da imaš doslovno mobitele koji služe za ovaj važan shit. Kao pozivi, Whatsapp, Google Maps, email, taj shit. Sav taj goofy, funny, quirky shit. I onda da imaš nešto tako ko konzolu na kojoj bi imao YouTube i sve te stvari. Ali da, iz nekog razloga sa Samsung mobitela se ne može izbrisati YouTube. To je malo goofy. Ovo je moj mobitel. Ja sam ga kupio. Znaš, ne mogu izbrisati YouTube s njega. Možeš ga samo isključiti. To mi se ne sviđa jer ga onda opet mogu nazad uključiti. Znam da ja ga izbrišem, ga mogu opet skinuti. Da, ne znam, volio bi da sam nestanem. Da potpuno nestanem s mobitelom. Ali ima i jako dobri stvari na YouTube-u i tu je taj double-edged sword. Što ima toliko fucking pametnih, zanimljivih, korisnih stvari na YouTube-u. Ali su izmislili YouTube Shorts. Što doslovno samo služi da ti troši vrijeme. Ja ne volim imati osjećaj kao da mi nešto troši vrijeme. To mi nije zanimljivo. Ja. Napisao sam i neki goofy corny shit. Počeo sam pisat i onda mi je attention span odustao. Prekratak. Ja sam samo prestao pisat. Malo je goofy. Malo je goofy i malo je cringy. Tako da, kogod da ovo sluša, mora imati to na umu. Ali sam se htio malo tako sprdati, početi pisat neki smiješan esej. Tek toliko sebi zagušt. Sad ću ga pročitat. Ide ovako. Ovisan sam o jako puno stvari. Za početak uopće ne posjedujem svoju pažnju i misli. Konzumiram 100 puta više nego što kreiram. Moj život trenutačno služi drugima, ne meni. Nije toliko čudno što me onaj živim osjećaj plaši kada najmanje što radim u danu je živim. Konstantna buka, što gradska, što mentalna i hedonistički pristup životu ne može uzrokovati dobro mentalno zdravlje.
Konstantna borba za pažnju koja je sama po sebi submisivna i lako se daje podržajima, na papiru izgleda jednostavno. No klackanje razina dopamina u mozgu, neistrenirani vodi u propast. To zvuči jako cool. Sviđa mi se takva igra s riječima. Od ultimativnog dopamina pornografije do najmanje notifikacije, uzbuđenje, smijeh, pa čak i tuga su uvijek ekstremno blizu. Najčešće u ljevom džepu. Ovo mi zvuči ko fucking intro u emisiju na rubu znanosti. Tako da. To je bilo funny. To sam si tak malo pisao. Bilo mi je cool. Volio bi napisati neki baš duži esej. Ali ekstremno sam ljen. Ekstremno sam ljen. Nekad mislim kao fuck, imam potencijale za neke stvari, ali kaj ti to znači? Kaj ti to znači kaj imaš potencijale i to kaj mi znači, kaj mi je zapravo i zabavno pisat kad sam preljen da pišem išta. Ne znam. Da. Ne sviđa mi se to. Naučio sam plivat uglavnom. Bilo je fora. Bilo je fora malo opustiti se u moru. To je bio cilj za ovu godinu. Isto. Ne sjećam se koji su bili drugi, naći ću si u nekoj bilježnici. Ali da, bio je jedan od ciljeva za ovu godinu naučiti plivat. Da. I ne želim baš plivat, ne želim se bacat, radit salta u moru i to, želim se sam ne bojat, ući u vodu i malo se brškat. To je više manje sve. I bio sam počeo čitati Krvavi meridijan. Došao sam do trećine knjige, tak neš. I pogubio sam se. I rekao sam si da ću početi čitati iz početka. Ali nisam ju počeo čitati iz početka, nažalost. Tako da da. Tako da moram opet i početi čitati Krvavi meridijan. Jer zvuči jako zanimljivo i dijelovi neki koji sam pročitao mi se jako sviđaju. Jako mi se sviđa kako je opisan kako je opisan gor. Kad su ovi dečki išli kad su ovi dečki išli, kad su ih indijanci ludi divlji sve pobjeli, njih 30 koliko ih je već bilo, ovako čupali crijeva i sve te stvari. Krene je odvratno, ali jako je dobro opisano nekako, baš sam se lijepo mogu zamisliti te slike. Ušao sam u taj kaubojski moj, htio sam čak igrati Red Dead Redemption kad sam čitao knjigu. Tako da. Yeah, shit je funny. Kaj još ima kod mene? Ne sjećam se kaj svega ima. Na poslu, kad sam konobario, je bilo smiješno. Bilo je i dobrih i loših osjećaja. Na kraju mi se zapravo čak i svidjelo malo konobarit. Neću ni lagat. Nisam znao nositi taču, nisam znao ništa, ali naučio sam sve. Bilo je cool. I bio sam dosta dobar na kraju. Da. Dosta dobar za mene. Jel? Bilo je fora. Bilo je zabavno. Ne sjećam se o čem bi još mogu pričati, imao sam se neke teme, ali... Da. Moram pozvati nekog od frendova na podcast. Fići sam obećao. Obećao sam ti, ja mislim. Tako da, Fiću, ti si idući. Možemo pričati sa tvojim brkovima, jel ne znam čemu. To zvuči da zabavno. Jel. To je uglavnom to. Ovo je bio neki mali life update. Dođite im figi da me prihvate na poslu. Dobim ovaj posao. To je bilo kinda smiješno. Još sam se ovo htio požaliti. Fucking teško je kad nemaš iskustva u struci naći posao u struci. Zato što svako će rađe, i to je toliko logično da će svako rađe primiti osobu sa iskustvom. Kako da ja steknem to fucking iskustvo, dečki? Kako? Kako vi očekujete? Neko od vas me mora primiti. Nemojte biti zločisti. Neka me neko od vas primi. Da. Dugo nisam snimao video. Sjećam se kod mi je ovo prvi video ikad. Ali da, to je to. Uživajte, bok.